Zaista mi je veliko zadovoljstvo što danas prisustvujem ovom značajnom događaju, koji nije samo administrativni čin ili neka formalnost, već predstavlja jedno opredeljenje, jasno opredeljenje Republike Srbije da ulaže u bezbednost svojih građana, da podrži ljude koji svojim radom, znanjem i hrabrošću svakodnevno štite živote i imovinu svojih sugrađana. Da vam kažem, evo, gospodin koji je malo pregovorio, on radi u policiji. Znači, on ima svoje radno mesto. On radi u policiji, na aerodromu, ali tako. Znači, ovo drugo što je pričao, to je njegovo, da tako kažem, slobodno vreme. Njegova nešto što većina građana ove zemlje ne provodi na takav način nego na neki drugi. Što, znate, sve to dovodi do zaključka da pitanje bezbednosti nije pitanje trenutka, niti okolnosti, niti može da bude i sme da bude pitanje neke slučajnosti i toga da li sad će baš neko tako da se opredeli. Mi treba da sve to podstičemo. To je zadatak države i pravo svakog građanina, bez obzira da li živi u velikom gradu ili u najmanjem selu. I zato podrška dobrovoljnim vatrogasnim društvima ima mnogo širi značaj od finansijske pomoći. Njome jačamo sposobnost lokalnih zajednica da odgovore na vanredne situacije, ali istovremeno i pokazujemo da nijedan deo Srbije nije zaboravljen i da svaka sredina zaslužuje jednaku pažnju i zaštitu. I upravo dobrovoljna vatrogasna društva predstavljaju jedan od najlepših primjera odgovornosti i solidarnosti. Njihovi članovi ne obavljaju ovu dužnost zbog lične koristi. Oni to čine zato što osjećaju odgovornost prema svojim komšijama, prema svom mestu, prema svojoj državi. Kad se oglasi sirena, onda nema mnogo vremena za razmišljanje. Vidjeli ste iz ovih slajdova koje ste pustili kako to izgleda. To je samo jedna ovako prenesena video forma kako to izgleda, a možda zamislite kako to izgleda u realnom životu. Tada se ne pita čija je kuća zahvaćena požarom, kome je potrebna pomoć. Jedino što je važno, to je stići na vreme, zaštititi ljudski život i sačuvati ono što je neko stvarao godinama. Zato je država bi trebalo da pomogne da ta vaša spremnost se zaista i realizuje na terenu. Da u najtežim trenucima budete prvi koji će pomoći, čak i pre nego što dođu pripadnici sektora za vanredne situacije. I mi veoma dobro znamo koliko su dobrovoljna vatrogasna društva važan deo sistema zaštite i spasavanja. Profesionalni vatrogasci, spasioci i dobrovoljni vatrogasci čine jedinstveni sistem zasnovan na međusobnom poverenju, obučenosti i zajedničkom cilju, zaštiti života građana Republike Srbije. Poslednjih godina suočavali smo se sa požarima, poplavama, olujama, s drugim elementarnim nepogodama koje su pokazale koliko je važno da budemo spremni. I takve situacije ne biraju ni vreme ni mesto. Zato ni naša spremnost ne sme imati ograničenja. Na takve izazove može da odgovori samo država koja planski ulaže u svoje institucije, u modernu opremu, obuku ljudi i razvoj sistema zaštite i spasavanja. Zahvaljujući takvoj politici, ova vlada, predvođena predsjednikom vlade, s podrškom predsjednika Republike, nastavlja da jača kapacitete Ministarstva unutrašnjih poslova, da unapređuje rad sektora za vanredne situacije i stvara bolje uslove za sve koji svakodnevno brinu o bezbednosti građana. I to nisu ulaganja radi statistike, to su ulaganja koja znače bržu reakciju kada izbije požar, sigurniju intervenciju kada dođe do poplava ili oluja,
veću zaštitu za svaku porodicu, za svako domaćinstvo u Srbiji. I posebno želim zaista da pohvalim Ministarstvo za brigu o selu zbog ove inicijative. Briga o selu nije samo pitanje razvoja poljoprivrede ili demografske politike, to je i pitanje ravnomernog razvoja Srbije i očuvanja života u svakom njenom delu. Naša sela moraju biti mesta u kojima ljudi mogu da rade, da podižu porodice, da planiraju svoju budućnost sa uverenjem da će država biti uz njih kada je pomoć najpotrebnija. Zato je važno da u svakom delu Srbije postoje ljudi koji su obučeni, opremljeni i spremni da reaguju u vanrednim situacijama. Naš zajednički cilj mora biti da svaka lokalna zajednica bude bezbednija nego danas, da svaki vatrogasac ima bolje uslove za rad, da svaki građanin zna da može da računa na svoju državu kada je suočen sa opasnošću. I ja zato želim da se obratim upravo i pripadnicima dobrovoljnih vatrogasnih društava. Vaša hrabrost se ne meri samo brojem intervencija u ovom statistiku, ona se meri životima ljudi koje ste spasili, porodicama kojima ste pomogli, domovima koje ste sačuvali i poverenjem koje građani na kraju krajeva imaju u vas. I zbog toga, siguran sam, imate iskreno poštovanje Republike Srbije, naša dva ministarstva svakako, ali i svih državnih institucija u Srbiji. Ja želim da kažem da sam bio ono o čemu je Luka Čaušić govorio. Ja sam davno počeo svoju karijeru i svakakve sam zadatke imao, ali kad sam dobio taj zadatak da bude ministar unutrašnjih poslova, tad nije postojao sektor za vanredne situacije. I tada se lomila koplja gde će to da pripadne. Nekako su svi bežali od toga, ali znate, to je kao ono nešto nećete, ali ne date drugom. Znači, svi beže od toga da preuzmu odgovornost, jer znate šta, ovde je reč o sekundama u kojima treba odlučivati. Postoje drugi sistemi odlučivanja za koje je potrebno vreme, za koje je potrebno da institucije daju svoje mišljenje. Dok dođe saglasnost, završe se i požar, i vanredna situacija, i sve rede. I tada je bila ideja da se to pripadne Ministarstvu odbrane, pa da ima posebna agencija neka, kao što je to bilo moderno u tom nekom periodu. Međutim, moram da kažem da zahvalim tadašnjem mom pomoćniku i prvom načelniku sektora Predragu Mariću, koji je od početka bio za to i on me je najviše i to dao neku podršku i ja sam iskoristio tu priliku i doneta je odluka da se formira sektor za vanredne situacije unutar Ministarstva unutrašnjih poslova. Ja mislim da je to najbolja moguća odluka, zato što je nemoguće drugačije da se funkcioniše. Ne može vatrogasci sami, jer mora da postoji neka logistika. Na kraju krajeva, i kad gasite požar putem helikoptera, treba vam helikopteri koji se nalaze u helikopterskoj jedinici Ministarstva unutrašnjih poslova. Kad treba pomoć na terenu, angažujemo žandarmeriju ili redovnu policiju da gasi požar. Znači, neka logistika, kad treba neka intervencija, bilo gdje treba saobraćajna policija. Mislim, sve je to vezano jedno sa drugima. Znači, od početka sam video da u svemu tome, ja nisam mnogo živeo u nekom prošlom sistemu, u vreme socijalizma, kada je to bilo organizovano na drugačiji način. I ne mogu sada da pričam o tome ni o sistemu
civilne zaštite, društvene samozaštite, teritorijalne odbrane i svega ostaloga. Ali postoji nešto što je dobro, što je svega toga ostalo. Mi smo se trudili da u okviru našeg sektora uzmemo taj deo civilne zaštite i svakako da dobrovoljna vatrogasna društva zaslužuju jedan poseban tretman, jer nisu to samo dobrovoljci koji to rade iz nekog hobija, nego su veoma korisni faktori u ovom našem procesu. Veoma korisni, pomažu, zato što mi ne možemo, objektivno, ja ću sad, baš smo pre neki dan pričali o tome, znači mi ćemo ove godine primiti, ja mislim, 435 novih vatrogasaca u našu službu. Ali kada ih primimo, ukupno ćemo imati oko 4000, kad neko ode u penziju i tako dalje. Znate, to je ukupan broj vatrogasaca spasilaca. A mi smo imali prošle godine, čini mi se, 39.000 intervencija. 39.000 intervencija. Gde je spašeno više od, ne znam, 1500, 1400 ljudskih života. Sad kad vi to podelite sa brojem ljudi koji tu rade, vidite da svaki pojedinac nam puno znači. I svaki deo opreme nam puno znači. Vozila. Znate, moramo i da pratimo razvoj tehnologije, kako se to u svetu danas radi. Imate nove načine gašenja požara i svega ostaloga. Čak u jednom periodu je bilo nastojanje, ja mislim da to čak u jednom periodu su nam bili nametnuli da protivgradna zaštita spada u našu, iako veze nemamo, niti imamo bilo kakve veze sa tim, ali protivgradna zaštita. I onda na prvom sastanku se svađaju oko toga koji će sistem da primenjuju, da će se ispaljuje sa zemlje ili će da se ispaljuje iz nekih letelica. A vidite da u stvari iza svake tek priča imate neke interese. Interese onih koji proizvode određenu opremu. I ja moram zato da kažem da kad mi je Luka Čelušić rekao za ovu ideju Milana Krkobabića, da sam se iznenadio da neko se uopšte javlja da pomogne. Jer retko ko se seti da pomogne ovoj vrsti tog nekog dobrovoljnog angažmana. Mi imamo deo, vi ste spomenuli taj civilni sektor. Mislim da ne pričam sada o civilnom sektoru, šta vam sve civilno društvo, to sad se tako moderno zove. Oni da se bave ovim poslom, pa to nema šanse. Da se oni bave ovim nečim što ne donosi im nikakvu korist. Nisu programske aktivnosti. Razumete, nikakvu korist nemaju od toga. Ali vi ste izvanredno jednu stvar rekli. Znači, taj vatrogasni dom je neki način, znate, svi mi imamo neko svoje selo. Osim ukoliko neko sam sebe ne nabedi i ubedi da je baš rođeni Beograđanin iz centra Beograda, što su veoma retki slučajevi. Ali svi smo mi od nekuda došli. I znate, u svakom selu mora da postoji neko mesto gde će se ljudi okupiti. I u tome vidim isto veliku ulogu tih dobrovoljnih vatrogasnih društava. Milan i ja smo već u godinama, da tako kažem, ja ne mogu nikad da zaboravim, to su ja sam bio veliki prijatelj, pored Milana, naravno, sa njegovim pokojnim ocem, Jovom, i mi smo i politički zajedno radili i sve to, i sad kad Milan nešto pretera,
a on, sad ja mu kažem, nemoj Milan da se svađa sa ovim Dinkićem tamo ovamo, a on kaže, ma pusti decu. Evo, Milan i ja smo bili deca, do skoro smo bili deca. Ali zato sada moramo da imamo, da i vi svi koji sedite ovde, regrutujete nove ljude i zato me raduje da, ukoliko je u svemu ovome, ima mlađih ljudi koji će da nastave tu tradiciju. Tako da, ja sam inače Luki rekao da počne priprema neke zakonske odredbe koje bi vam pomogle da vi budete deo zakona. Znači, zakona. Vi imate možda verovatno neki zakon koji se time bavi, ali je država ipak nešto, znate, nekad pričam sada o nekom bivšem sistemu, a u nekom bivšem sistemu su neke te društvene aktivnosti i organizacije bile potpomognute od strane države, jer su radile posao od značaja za državu. Tako da, evo, vi ste naš pouzdan partner i mi hoćemo da unapređujemo saradnju, da organizujemo zajedničke obuke i vežbe, da nastavimo sa tim nekim ukupnim jačanjem sistema zaštite i spasavanja. Naša zajednička obaveza jeste da iz godine u godinu gradimo bezbedniju Srbiju, zemlju u kojoj će svaki građanin znati da iza njega stoje odgovorne institucije, ljudi koji su spremni da pomognu. Mi smo poslali već sada naše ljude u Španiju da ih pomognu, danas šaljamo u Francusku. To je tako. Pomažemo mnogo razvijenijim i većim zemljama. Zato što smo mi ipak uspeli da nešto izgradimo što vredi i što imamo određene kapacitete koje možda oni nemaju. S tim što, iako postoji ta velika politizacija i dalje u smislu toga, u smislu čija je oprema, odakle, iz koje je zemlje porekla, su helikopteri i tako da, ali kada dođe do požara, više to niko ne pita i svi zajedno moramo na tome da radimo. Još jednom hvala vam na požrtvovanosti, na hrabrosti, na nesebičnoj službi, hvala vam na svemu što činite za građane Srbije, a Milanu i Ministarstvu za brigu o selu zaista još jednom velika hvala i ovi iznosi o kojima smo mi pričali, to su, znate, za ovakve ljude, ovo su velike stvari. Neki drugi, verovatno, se ne bi ni sagli da uzmu to sa zemlje. Zato što jednostavno ne žive od toga. A ovo je velika pomoć i hvala što ste se setili i što u tome učestvujete. I možete da računate na nas, da ćemo uvek biti spremni da zajedno učestvujemo u svemu ovome, pa naravno i ako u tim domovima organizujete neka druženja, nas penzionera, mi smo uvek spremni da učestvujemo. Hvala vam puno.